Dobroveče, Dragana. Evo nalazimo se u prostorijima oslobođenja. Tu je do pre 5 minuta bila tribina na kojoj gost bio kao predavač doktor Marko Jakšić sa Kosova i Metohije. Kakvi su tvoji utisci posle ove tribine? Pa mogu reći da mi je velika čast da sam ovde bila prisutna. Ove tribine su zaista dobre. Ovo je već treća tribina koju organizuje Oslobođenje u svojim prostorijama. Na prvoj je govorio profesor dr. Dejan Mirović, na drugoj je govorio uvaženi novinar Srđan Škoro, koga isto izuzetno cenim. I sada sam imala veliku čast da čujem doktora Marka Jakšića sa Kosova i Metohije, jednog od lidera Narodnog pokreta Otadžbina. Ono što je bitno to je da smo večeras mogli da čujemo glas autentičnog Srbina sa Kosova i Metohije i da čujemo iz prve ruke sa kojim problemima se oni susreću. U čemu je problem najveći, zašto to ne dolazi do ljudi? Vi ste, Dejane, rekli da imate problem čak i ovog prenosa dok je bio u toku govor doktora Marka Jakšića. Dakle, apsolutno nije dozvoljeno da se čuje, pa ni jedan čovek da čuje, i to je previše očigledno za ovu vlast. Ja mislim da postoji taj osnovni problem, dakle mediji koji su pod kontrolom. Drugi je problem taj da jednostavno imamo vlast koja radi protiv naših interesa na Kosovu i Metohiji, i to je ono najupečatljivije što smo mogli večeras da čujemo od doktora Marka Jakšića. Naravno, mi svi to koji smo ovde prisutni bili znamo, ali ono što je meni strašno je do koje mere je ova vlast spremna da se obračunava sa Srbima, sa Kosova i Metohije i njihovom željom, upornošću i borbom da oni ostanu na Kosovu i Metohiji i sačuvaju to Kosovo i Metohiju. Nažalost, oni moraju pre svega da čuvaju od naših vlasti. Mogli smo da čujemo da su imali problem sa policijom srpskom koja je dolazila iz Srbije, dakle sa žandarmerijom iz Niša, koja je po nalogu Aleksandra Vučića dolazila da razbija biračke kutije kako bi zapravo poništila taj bojkot Srba sa Kosova i Metohije. Bojkot, govorimo o izborima separatističke države Kosova. Da bismo sada došli do situacije da predsednik države Srbije protivustavno otvoreno poziva Srbe da dođu i da glasaju, čak i one koji su raseljeni na teritoriji centralne Srbije, da odu na Kosovo i Metohiju da glasaju na tim separatističkim izborima koje organizuje nezavisno Kosovo. To je ono što je strašno i ja zaista izražavam divljenje Srbima sa Kosova i Metohije na njihovoj borbi, na njihovoj spremnosti i želji da ostanu dole i da se čuvaju to parče, a ja bih rekla najmilije parče naše teritorije. I mislim da je vreme zaista da se mi ostali trgnemo. Mi smo imali u ostatku Srbije proteste koji su sad malo utihnuli, međutim, ja se bojim da smo mi previše prepušteni nekoj letargiji i da dozvoljavamo mnogo toga što ne bismo smeli da dozvolimo. Vidite, samo ova jedna činjenica da predsednik države poziva, dakle protivustavno, protivno rezoluciji 1244, poziva građane države Srbije da glasaju na separatističkim izborima nezavisno Kosovo je činjenica zbog koje bi, ja mislim, morao svaki Srbin da podigne svoj glas. A kako komentariš da su se mladi ljudi organizovali, evo sutra će biti protest ispred američke ambasade, za koji dan treba i ispred predsjedništva Srbije, spontano ne pripadaju nijednoj organizaciji. Da li je možda to neko novo proleće, da će obični ljudi sad da reaguju, a za to vreme opozicijne stranke nijedna nije pozvana ni na jedan protest kad je u pitanju položaj Srba na Kosovu, bilo kakav. Pa, nažalost, mogli smo da čujemo i od gospodina Jakšića da postoji deo opozicije, mislim, toga smo svesni, da postoji deo opozicije koju apsolutno ne interesuje problem Kosova i Metohije. Naprotiv, oni su tog mišljenja da mi treba da se rešimo od tog problema, kako oni nazivaju, i misle da će to doneti nekakav boljitak. Nažalost, činjenice su potpuno suprotne, dakle, ukoliko bi se to rešilo na takav način, na našo štetu, što mislim da se neće desiti,
mi bismo upali još veći problem. Što se tiče protesta, mislim i Marko Jakšić je rekao da zapravo jedina adresa i prava adresa za proteste je predsedništvo, zgrada predsedništva gde sedi naš predsednik Aleksandar Vučić, koji je zapravo najveća opasnost za srpsko Kosovo i koja je najveća podrška ovih poslednjih godina nezavisnom Kosovu. Ja ne znam, mislim, koje su granice trpeljivosti naše. Ja sam pratila šta se dešavalo prethodnih dana na Kosovu i Metohiji kad je upala specijalna policija ROSU na sever Kosova želeći da otme Srbima čak i hranu i lekove, što smo mogli da čujemo, i onu reakciju koju sam videla Srba. Video se zaista jedan bes i videlo se da je njima dogorelo. Da li ćemo mi čekati isto tako da dođe moment da nam ona, ova vlast otima i hranu i lekove, što na kraju krajeva već i radi, jer mislim i ovo poskupljenje i nestašica, mi sve vreme slušamo da živimo u zlatnom dobu, to je nešto što, mislim, je neshvatljivo. Dokle ćemo biti trpeljivi, ali kažem, eto, to je jednostavno neka odluka koja mora da se donese konsenzusom. Očigledno je da je to nešto, da mora nešto se desi da izazove reakciju i ovde nas u centralnoj Srbiji, u Beogradu ili gde god da se nalazimo. Za kraj moram nešto da spitam, vi ste poznavalac odlične ruske prilike i sve ostalo. Poznite i Ruse kao ljudi se. Otprilike, možete i nama da predstavite šta je mogao da pomisli Lavrov kad su mu preveli da je ispred, pored njega Vučić izjavio da će da se besi. Evo, ja sad vam postavljam to pitanje i smijem se i sećam se njegove face kad je to izjavljivo, pa, ali Rusi su ipak, jesu naš bratski narod, ali nekako su na severu malo su dalje, pa, a vi ih bolje poznate što se kaže u duši. Šta prepostavljate, šta je sve moglo Lavrovu u tom trenutku da prođe kroz glavu kad je čuo da je pored njega čovjek spreman da se obesi? Pa možda je pomislio da li sam ja tu u Disneylandu. Nešto tome slično, u nekom cirkusu, nekoj dobra, predstavi. Ali jer da li je to imate normalno u diplomatiji, tako da... Pa ne, vidite, nažalost mi malo poznajemo Rusiju, ja imam tu sreću da već 15 godina sam prisutna i putujem i često sam tamo i dosta sam upoznala tu zemlju. Rusi su zaista, pogotovo sada, bilo je momenata kad su oni bili u teškom položaju i drugačija situacija bila. Međutim, oni su sada zaista zemlja koja drži visok standard. Posebno što se tiče diplomatije, što se tiče politike, ja posećujem međunarodne konferencije i mogu to da vidim svojim očima. Vidite, ranije, mislim, nekako i to se menja sa okolnostima. Ranije nekako su bili interesantni ovi zapadnjaci, pa kad se pojavi negde Nemac, pa Englez, pa Amerikanac, svi su hteli da pričaju sa njim, svi su hteli da se slikaju. Sad se situacija potpuno promenila, vidite, na većini tih međunarodnih konferencija nekako svi jure Ruse da sa njima razgovaraju, da se slikaju, pa čak i Kineze, a ovima sa zapada je stavljeno do znanja da više nisu interesantni i moderni i tako dalje. Hoću da kažem da je to država sa jednim visokim standardom, gde je posebno taj protokol, kad odete na neku, vi ste isto imali priliku da putujete, kad odete, vi vidite da je to toliko savršeno organizovano da se prosto zaprepastite. Kako je to? To je zaista visok nivo. I sad zamislite iz jedne takve atmosfere, iz jedne takve zemlje gde je to organizovano do poslednjih detalja, mislim, na visokom nivou, vi dolazite na konferenciju gde očekujete da imate pored sebe čoveka koji zastupa državnički stav, jer se on nalazi na mestu predsednika države. I onda vidite u jednom momentu, okrećete se, gledate ga, pitate se o čemu ovaj čovjek priča i razmišljate da li je tu pored negde džongler ili će lav neki da se pojavi ili neko na trapezu da skače, da se nalazi tu. To nije normalno, zaista. Mislim, ja mogu da kažem da je mene sramota, lično, a ja verujem i mnoge Srbe, da nas takav čovek predstavlja, jer ja znam našu vrednost, ja znam našu istoriju, ja znam koliko smo se mi kao narod žrtvovali i znam koliko nas cene u inostranstvu jer putujem. I verujte, gde god se pojavimo, čak i Nemci koji nas recimo ne vole zbog istorije i sukoba naših, ali oni nas poštuju zbog naše istorije.
istorije, jer znaju kako su se naši dedovi borili. I mene je sramota, ja to moram da kažem, mene je sramota da me takav čovjek predstavlja na takav način. Ja verujem da mnogi Srbi imaju isto mišljenje kao ja i isto razmišljaju, a Rusi jednostavno su... Mislim, nije da se razumemo ni za njih to iznenađenje, imali su oni milion još takvih situacija sa ovim vlastima, oni vrlo dobro znaju sa kim imaju posla i mislim sa kim su i oni prinuđeni da sarađuju i kontaktiraju, jer su to zvanični predstavnici ove vlasti, tako da ni za njih nije iznenađenje, ali ja verujem da je to bio neki vrhunac i da se vidi iz pogleda gospodina Lavrova da je prosto da se pita gde sam ja to došao i gde se nalazi. Hvala vam, draga. Hvala vama.